I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Igibro, našoj novoj druženju igrici BeamNG Drive. Danas ćemo ljudi, kao što vidite, zlupamo ženskog miljenika Mini Coopera. Vidjet ćemo kako će to sve da prođe i šta nas to sve čeka u ovoj epizodi. Mini je spreman, kao što i vidite, i vrijeme je da ga polupamo i da vidimo kako će se ovo sve na kraju po njega završiti. Automobil je krenuo i vidjet ćemo šta nas to čeka. Radit ćemo, kao što vidite, jedno ozbiljno rasturanje. Ovo je autoput i ovdje baš žestoko može da se pokida automobil. Ićemo na još jednu mapu, na još jedan autoput nakon ovoga. A za sada, ozbiljna brzina! Kako je okinuo četvorku! Kako je okinuo četvorku i zatim ovako odletio, ovo je strašno. Ovo je bilo strašno, ja nisam stigao ni da stisnem usporavanje. Usporeni režim, da bolje to snimim u slow motionu, već je tako potkratio četvorku da nisam mogao da reagujem. Kakva scena sada na samom startu testiranja. Opasno se gazi sada, idemo po novu saobraćajku. Ne, skreće. Ne skreće. Kako sam ga ocijekao sada u ovom skretanju, šta je ovo, gledajte minija. Mini pogubljen, vrti se u krug za 360 stepeni i evo potpuno odsječen sada od svega. Rasturili smo Mini, ali ovo nije ni primaći kako može da se rasturi jedan automobil, koliko to može da bude jako i brutalno. I dalje tražimo neku još brutalniju, još jaču saobraćajku od ove. Pomjera se sada Golf, vidio je koliko brzo i jako vozim. Sad ću probati da uđem u drugu traku i to sam i uradio. Brate mili, ja sam u jednom momentu mislio ću da ga izbjegnem, ali kakvi, nije bilo za to šanse, bacili smo ga totalno sa puta. Idem odmah u novu saobraćajku da ih napravim što više, da bude što zanimljiviji video. Idemo jače malo sada i ozbiljnije. Proćemo da prolomimo neki rekord kad je ovaj mini u pitanju, samo da neko sad ne skrene. Ne, dobro je. 220 imam trenutno, 221. Ovo nije dobro. Hoću proći. Nema šanse. Kako sam ga otkinuo. Ljudi, gledajte ga na šta liči. Jao, šta se sada desilo? Nevjerovatno. Kako ga je mini skratio. Gledajte moj auto na šta liči, ljudi. Ovo je strašno. Još radi motor u miniju, ali je rasturen. Malo je reći. Kako ga otkidoh ovako, šta je ovo? Bio sam se u kipiju jednom momentu. To je tako raskidavanje bilo da je to strašno. A pokušavam da razvijem što veću brzinu, ali ne da mi jednostavno. Nemam toliko dovoljno pravca. Zato ćemo ići na još jednu mapu posle ove. Da probamo da ufatimo još malo više pravca, pošto ovdje ne mogu, uvijek mi se neko pojavi sad, evo, u ovom momentu, kad ja taman mislim da sam razvio što više, što bolje, neko se pojavi. Evo, skoro 250 i uletio sam u nešto. Uletio sam u neku glupost i otkinuo skroz sebi prednji kraj. Kakva je ovo scena bila? O, nema ništa od njega, auto totalno rikavela. Auto se raspalo. Taman sam vozio 250 kad sam mislio ću nekog da udarim i onda sam u nešto uletio, neki kamen. U nešto smo se zalijepili i gotovo. Auto, kraj. Evo me ponovo upreko 200 brzini. Brutalnoj brzini za saobraćajke. Ne mogu da sve izbjegnem, uspio sam sada da izbjegnem ovo nekako. Ne znam ni kako, 250 opet ista priča. Ovaj put gazim! Četvorku! Kako sam je udario, ljudi. Kako sam bubnuo ovu četvorku, još idem i ovamo na dalje. Ostala kola, gledajte četvorku kako se i ona vrti. Pokidani smo totalno. Pokidani smo i ja i četvorka, samo što je mini gore još čak prošao, još ga je bacilo sada, prevrće se. Ne znam ni da li će zaletiti se još i u ovog ovamo lika. Bukvalno sam pao ispred njega i evo on me malo tu okrenuo i ode čovjek dalje.
Al strašna, strašna saobraćajka je bila. Sada radimo još jednu i selimo se na sljedeću mapu. Rokaću sada na još jednom autoputu jer tu mogu da napravim brutalne brzine. Tako da idemo na njemački, posle ovog američkog autoputa idemo na njemački autobahn. Da vidimo tamo šta će se dogoditi. Kako ću je potkupiti? Četvorkica je ovdje izletila, bila krenula da skreće. I opet sam pokupio Golfa četvorku, rasturio ga, raskido ga. Gledajte kako leti četvorka tamo. Ponio je. Ponio je, evo za kraj još jedna saobraćajka na brzinu, pošto je ovo bilo dosta brzo ovdje. Na samom početku, probat ću samo malo bolje da se zaletim i da napravim neki spektakl, neki show. Pomjeraju mi se ovdje auta, daju mi prostora da prođem. Prošao sam, imam 200 na sat. Imam 220. Biće ludilo, biće ludilo. Opasno je sada. Prošao sam sve ove probleme i prepreke, ali šta me sada čeka? Opa! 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 Kupim ga. Bu! Kako ga je sašio. Opa! To je to. To je to što se ovog autoputa tiče. Idemo na njemački autobahn da vidimo i tamo kako će se pokidati ovaj mini. Mogu da mislim šta me to čeka. Biće pravo ludilo. Ajde da vidimo. I evo nas ljudi na njemačkom autobanu. Ovdje sam odlučio da isprobam minija. Da vidimo kako će proći u saobraćajkama na ovom autoputu. Krenuli smo. Očekujem najveću moguću brzinu da ću upravo moći da istestiram ovdje. I to ću da uradim. Trenutno se vozim brzinom od 200 na sat. Autobanom kruzira ova mašina sada, već ozbiljno. Znam da može da ide preko 250, zato sam ga izveo upravo ovdje jer imam dosta prvine, dosta prostora. I evo već sada pravim brzinu od 253, ali nekako je spustio sada malo tu brzinu opet na 250. Uglavnom oko 250 izgleda ta njegova ključna brzina. Neće dalje da mi puni, iako sam u jednom momentu imao 253, čak vidjeli ste. Ali evo nas na 250 i mislim da je to to, mislim da je vrijeme za saobraćajku. Opa! Direktan sudar je ovo bio. I ovo je brutalna saobraćajka i gledajte samo te dijelove koji se sada već svuda prosipaju. Točak od ovog džipa. Pick-upa šta je već je upravo kod mene ovdje naprijed na motoru. Pokido sam ga skroz, znači razvalili smo ga u fulu, rasturili motor koji je i dalje ne znam kako funkcionalan, čuje se. Ali masu dijelova je spalo s ovog auta i ozbiljno je rasturen u ovoj saobraćajci. Idemo sada na sljedeću. Idemo dalje jer još ćemo testirati na nekoliko saobraćajki na autobanu. Tako da me baš zanima šta će se to dogoditi sada. Ićemo ovako. U stvari ne, izbacit ću iz ovog režima, a mnogo mi je ljepše kad gledam direktno. Ovako mi je mnogo draže. Mogu lijepo da uspostavim kameru i sve. Automobil vozi čak 254. 254 je navuk u jednom momentu bio. Evo prilike za saobraćajku, ali neću baš ovog prvog da udaram. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, malo ćemo ovako. Ne valja, ne valja, zeznuo sam se, samog sebe sam ovdje ispalio. Htio sam da ih udaram zadnjim krajem, ali izradio sam se na maksimum. Vraćam se opet u suprotnu traku, idemo dalje. Čuknuo sam auto zadnjim krajem od bankinu, od ovu betonsku ovamo ogradu i gotovo. Idemo sada, više nećemo se zezati, udaramo nekoga direktno. Mogu sam i autobus, čak da vidimo šta će se dogoditi. Mada mislim da ne bi autobus nešto previše oštetio, ali vidjet ću da li da ga gađam. Eno ga dolje, vidim ga opet. Vidim opet autobus i... Opa! Boga mi, buzga je dobro rasturio, ali i autobus je strašno prošao. Mogu da kažem slobodno da sam i njega žešće načeo. Pogledajte vi to malo bolje kad sagledate nekako širu sliku svega toga. Gledajte ovo. Pazite ovo.
Vidite kako je autobus prošao tu. Čak se i udubio, ne znam kakva je slika od ozgo. Da, da, potpuno je deformisan s ove vamo strane, pogledajte ovo. Ovo je strašna fotografija prije svega. Strašna fotografija, čekajte, ovo moram da zabilježim. Kakva scena. Brutalno smo scenu imali sada sa autobusom i minijem, baš onako brutalna saobraćajka. Zavidjeti je jako. Idemo dalje. Rokamo dalje, s autobusom smo završili, tražit ćemo neku drugu žrtvu danas. A mini već polako prilazi brzini od oko 200 na sat. Sada je već ima. Traži mini 250. Još malo pa će to pronaći. Evo ga, 254, to je taj dio gdje je loka, na 254 se loka obara na 250 i onda nastavlja u toj brzini da vozi! BMW smo pokupili, ljudi, kakva je ovo brutalica bila. Kakva je ovo bila brutalica. Potkupili smo u jednom momentu BMW, nisam mogao da vjerujem da će baš na ovu M5-icu da naleti i ovako da ovo sve završi. Upalio je mini sva četiri, spojili su se BMW i mini ovdje, a autobus, da, koči, ipak je uspio da zakoči. Niko neće, znači, ovdje da nas potkupi, računao sam, možda će nas neko sastaviti, ali ipak je sve pod kontrolom. Vidite kako su se rasturili, znači, ova dva automobila, ozbiljan spoj je ovo bio, kidaljka onako žestoka, tako da ćemo da vidimo sada u još kojem navratu šta će se izdešavati i da li ćemo imati još neku brutalnu saobraćajkicu, ali ovo do sada što se izdešavalo bilo je ono apsolutno kidanje. Sad ćemo da ispratimo situaciju sljedeću. Zalijeće se mini sada žestoko ovuda i opopopo prošao je sada mini, nisam tio u taj automobil da se zakucam, čekam nešto ozbiljnije da naleti. Da vidimo šta je ovo. Je li ovo Golf neki? Nije. Nešto je malo. Nešto je malo poput minija. Ne znam koji je auto u pitanju. Možda je neki fabrički iz BMG-a, ne mogu da provjerim i procijenim u čemu se radi. Ali vidim da je Mini Cooper totalno rasturen. Da, da. BMG-ev je auto. BMG-ev auto je u pitanju. Ali rasturio se u fullu i on i Mini Cooper. Ajmo da bacimo još jednu saobraćajku da vidimo šta će se izdešavati. Što se tiče današnjih dana, baš je bilo brutalno. Imali smo strašne priče s Mini Cooperom, ozbiljne saobraćajke. Nadam se da ste vi uživali u tome. Cepa, brat, sada žestoko, ovo je već ozbiljna priča. Žestoka brzina. Pod uglom. Pod pravim uglom. E, ovdje sam uhvatio ugao i raskobusu auto. A ovo je bilo kidanje. Ovo se zove saobraćajka. Ovo je baš bilo smrskavanje minija, žestoko brutalno kidanje. I brat će vam za kraj pokloniti još Downhill Destruction za kraj ovog videa. Uživajte. Evo idemo odmah na sljedeću mapu. I ljudi, evo nas ovdje u posljednjem vašem eto poklonu na Downhill Destruction mapi. Brat će ovdje da vas počasti jednim spektaklom u ovom spustu, u ovom padu dolje. Niz ovu mapu, kao što vidite, koja ima apsolutno pravo rasturačko dejstvo. I ovdje, kao što vidite, kreće baš onako brutalno rasturanje niz brdo. Ovo vam je za kraj ovog videa i još jedan ćemo spust odraditi. Kao što vidite, ovdje nema stajanja, ovdje kad krene ovo rasturanje, auto makoliko bio razvaljen, on mora da sleti. I izdešava mu se tu na tom putu kad dolje sve i svašta i vidite i sami šta se desilo, na primjer miniju i gdje je zaglavio na kraju. Završio je u ovoj ovdje rupčogetini i sav se raskomado do samog dna.
Kao što ste i vidjeli, završili smo ovaj prvi spust na Downhill Destructionu, a za kraj ovog videa idemo još jedan i onda polako ide odjava ovog videa i nadam se da ćete imati ideje za neki drugi automobil u sljedećoj epizodi. A što se ovog tiče, to bi bilo to. Moglo bi da se malo napravi neka forica da rasturamo automobile fanova, tako da pišite koja kola imate pa ćemo nešto da vidimo. Ide rokanje, bam! Ozbiljno, ozbiljno. O, kako raskomadavanje. Ozbiljno, evo bila priča za kraj, baš onako raskomadavanje, jedno lijepo, rasturačina, žestoka. I nadam se da ste u njoj uživali. Ako jeste, ostavite like, bacite subscribe, mi se družimo ponovo u BeamNG-u, samo jako do tada, ljudi.